Asfaltirate li danas. Asfaltirate li danas. I one rupe tamo na mostu asfaltirate. Dobro jutro. Kako, šef? Imali djubre, bacamo, va? Bacamo, neuredni smo. A odakle to blato? Blato. Kako izgleda kanal? Dobar je. Kanal je dobar, evo koliko je dobar. Bacaju ljudi sve i svašta. A to li će da se pere? Da se prvo ispusti voda pa se očisti. Dobro, ladno li je uvijek? Ladno, a? Pa što se ne obučete malo bolje? 3-4 stepena bilo jutro. Pa nisu li on? Od koliko počinjete da radite? Od 6 puta. Da pitam. Dobro, ako su stavili tu da se nešto prodaje, pa nije uspelo, onda ajde sad jesam stigla da ne stoji na kiši. Ne znam da li je to turistička ili dom kulture, ali sve jedno. Znači, kanal se sprema za kupanje. Rekao bi da će to biti poslednje ovoj godine. Evo tako izgleda Pirot ujutro. Evo čovek krenu u šetnju. Šta ima ovde? Ne magla. Kako gaš ona pesma? Magla. Svuda magla oko nas. Da li će ovde jednog dana biti, a šta li tamo preko, vidjet ćemo. Autobuska, još malo od mojih godina što se čekanja tiče. To je to.